Vrti, ne pričao. Šta si ti danas radio? Čoče, školiki si? Jel? Školiki su ti mišnici? Bio sam učer 6 puta. Koliko? To 6 puta. Je zaraz trenirao? Ja bio svaki dan 6 puta, znaš kako ti bilo. Znaš ti kolike su ti ruke ovolike? Sad sam, majke mi nije, malo pre nije tako bilo. Da, da, znaš šta oni hoće? Oni hoće da ti se lomiš oko njih, a ona... Ne, da. Ono, ne, da se lomiš dvojica trojica s njima, znaš. Znaš, jedan sprema ovo, drugi sprema ono. A ova druga ti odvara ništa, ne radite, a? Ništa, bratka. Nema. Nije ti to to? Ne, brat, iskreno. I da oči ti nije to. Pa ne znam, brat. Iskreno. Mislim, lepa devojka, zgodna, nema tu šta. Ali ne znam što. Kako bi ja to rekla, ima ta reč. Duže, ja rekao šta ima, ja duže, drugačije pričam s tobom, kralju. Jesam li isto loš rekao za to, jeste pohvalio za s tobom? Nisam. Nikad. Rekao da mi se fizički sviđaš. Šta ćeš ti, druže, hoćeš pa pučati da nosim, šta to čemu se radi? Ja pa prazniću, pa što sam tako rekla, kaže, ja pa prazniću, ja jedna treća osoba. Zašto ti ome? To je rekao. Posle ja nemoj spavam u krevete, nemoj, a šta glumiš, nemoj spavam u krevete, spavam, a spavali smo zajedno svaku noć u jedan krevet, tamo ođe došla, a nemoj spavaš krevet, spavaš krevet. Bravo. Zamisliti o čemu se radi. Čemu spajaš krevete, zamisliti to, zamisliti to. To je spalo, znaš, u narodu, fina, ovo, ono, znaš. Ne možeš da mi dođeš da mi forsiraš seks, druže, razumeš? Kaže, ti si susrala da uđeš u ovu vezu. Боли ме баш кутнија, него нечу да будем искорешена. Ја и Букилић мислим да смо решили што смо имали и да смо ставили тачку на нашу незапочету причу, пошто није ни почела. Ај, облизују се, ово раде, видите, ово, ба, испо кревета ли ги тргају, а неће као ништа коме причу то. Сад ће ја поће прича. Ма не треба ми, не свиђа ми се то, имам осећај да жели само да има сексуални однос. I to je ono što sam osjetila kod njega i znam da mu se i ja fizički ovako sviđam, kao što i on meni, ali ajde sad svakom ko mi se fizički sviđa da... A da li misliš da bi te ostavio i iskoristio kada bi došlo do tog seksualnog odnosa? Ma ne, interesujem, uopšte ne gledam, ne razmišljam o tom u tom smeru, tako da... Pa, ako njemu vidim da mu odgovara bolje, to psihički, što se mene tiče, nema ništa protiv, nek se uzmu ođe, ja ću budem kum i to je to. Što se mene tiče, ima od mene podršku maksimalno. Ja sam neću ovdje uzimati ni za koga, ja sam rekla mi dečko prija. Znači, samim tim privlačenjem kreveta je već pokušaj muvanja mene. Tako je, bravo. Ja nisam rekao da nisam nju muva. Znači, nismo se međusobno... Nije došlo do poljubca. Ja sam rekla, ja s tobom stvarno nemam problem nikakav. Nije ja s tobom nikakav problem. No, ovdje, brate, se priča, brate, kao da se ja neki manijak seksualni, da ja napadam ženu, ona mene odbio. Znam, brate, da nije tako. To je to, brate. Jesi manijak. Ja se samo sklonim kad mi nešto ne odgovara. A to da mene neko pedalnik udara, to nije nego se sklonimo uzajemno, nemoj sad da bude da si ti nekog pedalirao. Pa reći, brate, nema potrebe, ja ću vas tri da me napušavaju tu sam da se branim, ja ću se branit sam, ako treba protiv njih što. Pa ne možeš i ti da ustaneš i da kažeš kao jesam ja tebe hteo da poljubim. Pa jel si hteo, realno? Brate, ne, niste pitaj se tio, nego jesam li pokušao da te poljubim? Jesam li pokušao? Pa nisi pokušao da... Jesam li rekao sa te muva? Jesam li rekao sa te muva? Jesi. Jesam li te pokušao poljubit? Nisi. Nije to ja ste krenuo poljubiti, ti su krenula glavu i ti si mene udarila pedalu. To nije istina, brate, to što oni pričaju, priče. Druže, ona piša po sebi prije svega, razumiješ? Razumeš, kao sad je nebitno vamo tamo, a ti si provodila te dane na bazenu za Deličku, a za Balzak već ja ne znam ništa snima. I onda se drže zajedno pa špijenjaju tu i lažinjaju, ko zna što između, da sam ja rekao za ovu zonu, ko zna što priča. Ma da. Znači, ja ne mogu da reagujem na ovakve provokacije, šta treba, kako da reagujem na ovo? Pa kaže, sram te bilo. Sram te bilo? I to je to. Druže, znaš, i kako ja reagujem na ovo? Ne, ja sam u šoku. Ja na ovakve razgovore nisam navikla, jer ih nisam vodila s ljudima, jer ja ne sedim sa klošar. Laže, vidjet ćeš, samo nek me še nešto pecam. E, vidjet ćeš što ću ja da pričam. Sve, istinu. Pa istinu, samo istinu, vidjet ćeš što ću da nastavim. Da vidimo ko je, brate, ovo, ko je ono. Pa ne može, brate, dozvoli da me pljuje jedna, brate, ortodoksna seljačina, razumeš, brcka. Ti kraj, doktorare. Pa ne, dobro, ja mogu sam flašu u glavu da mu razbijem i to je to. Brate, neće pušti neko pišati u po meni, brate. Jeli? Ja tu da ispadam pićinski čovjek, oni su nešto svetice neke, neće, brate. Reću sve što su radili i kako su... Što ih znači ovo, Janjuš? Ovo oblizivanje, ovo, što ih znači to? Što znači? Nema počne priče neke stvari, postaviš ako se ponaša. Što ću odmah ti rečen? Druga stvar, tako je. Glavu otvorim, sad otvorim. Ajde, otvori mi glavu. Ajde, otvori mi glavu.
Ne razumem čemu poenta razgovora, čemu mi da pričamo. Nije, brate, malo krivo mi je, brate, iskreno. Ustao si tu, razumeš, nisam ti ništa uradila, ustao si, tebra, vidi što se desilo i to je to, znači nemamo čemu da pričamo. Nisam ništa uradila. Šta sam uradila? Nazvali sam, pogledaj mi imam. Rekla sam ti da si Džafar, ne seri, brate. Druže, prvo, ja ne znam što znači, to drugo... Pa znam, brate, znači, napao si me, brate, tražio si jednostavno, rekla sam ti u zadnjem našem razgovoru. Nikola, brate, ima 50 ljudi, samo me pusti, tebra, nisam te dirala. Nisam te dirala. Ti si mene vređao, ja sam rekla si Džafar, brate, to nije uvreda. Prvo, si ti to rekla, pa sam ja onda tebi rekao to što... Ne, nije, dobro, jesi sad došao sad da pričamo ko je šta prvi rekao, po toga je svijedo šta se desilo. No, brate, poslednja osoba ovdje ja zbog koje, brate, zbog koje ja hoću ja samo želim da, da samo da, da na fin i normalan način odavde izađem, pa se vi, brate, psujte, pljujte, pišajte jedni po drugima, boli me, brate. Niko te nije prvi dirao, niko te nije prvi provocirao, niko te nije prvi dirao, to nije uvreda bila, znači šta, ti si prvi počeo. Šta je to bilo, pohvala, jel? Ti si rekao isto šta si imao mnogo gore stvari meni nego ja tebi, Džafar, što sam rekla. Tako da, okej. Okay. A brate... Nema, brate, brate, nema, brate, nema, brate. Onaj dan kažeš nema, za brate, krevete... Nema, brate, na mene si skočio, znači nema, brate. Dobro, ti misliš da ja tebi želim zlo, jel? Ne želim ni ja tebi zlo, isto, i to je to. Zajebala sam se mnogo i to ti je to. Zašto se zajebala? Za sve. To je što za mene uludiraš, jel? Za sve, za celokupno, znači pa, za celokupno... Da, za sve mi je ovo trebalo, još samo mi treba 5 konja da im platim i super će bude. Evo, ja ću ti pružim ruku. A samo ako ćeš da me ispoštuješ. I ti si meni mnogo drag, ali majke, posle ovih stvari, ovog svega, znači, samo ne želim. Ne želim. Neka, nema ni sekundu priča o tome, to su naše stvari, ako će budu javne stvari, ajde da iznesemo za stolom sve što je bilo. Pošto ništa nije bilo. Mene je našla tu da priča, kao da se ja neki potrčko da ništa nije bilo. Pa ću da čutim ja kao sad, znaš. Pa to vas dvoje znate što? Pa znamo, pa zna i ona dobro isto. Pa neka primirimo. U zatvor. Kad izađe reći kako je bilo u zatvoru povratniku. Onako misleći neđe svojim ponašanjem da stigne, brate, oće u tvor za jedin. Ja ne želim, jednostavno mi smo sklopili ono primirje, okej smo, ali ne želim da dolazi više do nekih situacija zbog mene i zbog svega generalno, ali prvenstveno zbog mene i to je to. Šta to njemu fali da bi bio kompletan onako tip, baš frajer onako i muškarac za tebe? Pa fali mu malo više truda. Da, malo više truda, on je u fazonu lezi lebu, kako da se kaže. Jedem, ono, da. Da te jedem, kako se zove. I misli, eto, ono što sam rekla, misli da ako je lep, da može da ima svaku, razumeš, na osnovu toga. Nisam na Valentan uopšte, ne znam ko to kaže. Nego? Nisam, pa vidiš sad će din, tu jesam li na Valentanu? Nije na Valentanu. Ne, nego, nekako nemaš sreću s ovim devojkama, u kome je problem? Pa evo, sam kažeš, problem je u sreći. U sreći? Jeste, nemam sreće. Nemam sreće, tako je. Mislim da sam sve lepo rekla večeras. Jesi. A? Povod, reče nešto. Ajde, sad čekaj još malo. Reci mi. Što da čekaš? Ajde se čekaj ćeš malo. Što? Tako. Ko ti da te kažeš ti? Ja. Ču ja da te krstim. Ajde, grizi. Davno sam preležao sve te komplekse što si ti nabrajala sinoć, tako da... Ne, nisam nabrajala, nego sam rekla si ljubomoran na njega. Da, tek da budem ljubomoran. Jer te dečko nije ni u jednom trenutku napao. Nema šta mene ko da napada bilo ko, to je moje mišljenje i to je to. Imaš loše mišljenje bez razloga. Njemu, ali sam osetila sa njegove strane ka njemu animozite. Ali ja stvarno nije u jednom trenutku. I to sam ja komentarisala. To je moje mišljenje i to je to. Ja stvarno nije u jednom trenutku nisam... Svako ima pravo na svoje mišljenje. Što ono sad kaže, izašao je klip i to. Ja sam više neke stvari radio kroz šalu, ja sam takav volio da se šalim. Ja konkretno proti njega nemam ništa, niti sam ljubomoran na koga ođe. Ima pravo da reče što će. Pa ne znam
kanališ me, ne znam, bespotrebno, ne kapiram, bager, šta bager, o čemu se priča. To je sad kada ja rečem, ne znam, široke su mu pantalone, debele je, nizak je, ili ne znam zašto mene to ne interesuje. Isto. Znači, komentariše neki moj fizički izgled, radi čega, kad bolje izgledam od njega, realno. Brate, jedini to je to, mislim, ne kapiram čemu se radi, iskreno. Što se tiče ništa drugo, nema problem, izolacije, u izolaciju ide Nikola, ostavljam Teodoru i to je to.